moguće kad se ga pitao, ali možda ti on igra za jednog dana u istom timu, šta misliš? To ne znam, moguće. Ja ne znam, pa ja nemam baš neku želju da napuštam Denver, sviđa mi se tamo dobra organizacija, jedino ako Luka hoće, ako se Luka naljuti na njih.